снимате. Снимате. Radim. Slikaj, bogati, vidi da radimo. Pa radi kamera sama. Radi. Pa da. Dobro onda. Brodi, ima što jest, brodi. Brodi vam. Brodi, ima što kod ovih masa. Brodi, ajde da to uči. Brodi, brodi. Brodi, brodi. Jedni malo salame sam malo prinosio za moje mačke. Aha. onda ih istim. Pa sad su se malo razbježale, možda znam da ih je ujutro kad dođemo. Sad ih četiri. Ujutro kad dođemo nose im jest, kuda ih krpa. Evo što je mali se tigar sakrio, nije sam skužio da ovi jedu. Aha. Ovaj mali neće ništa dobiti, evo ti jedan komad,
Hvala.